Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Ako imate jedno jaje, malo brašna i šećera, uvek možete napraviti ovo meko i ukusno punjeno pecivo. To može biti savršen predlog za vaš doručak ili vašu večeru. Zato ostanite uz mene i u nastavku pogledajte ovaj odličan recept. Prvo ćemo zamesiti testo. Biće mi potrebno 400 g belog brašna. Tu ću dodati jednu kesicu suvog kvasca. Ovo je kesica od 10 g. Sada ću prosejati brašno zajedno sa kvascem. Otopit ću 50 g margarina sa 150 ml mleka. Pa to dodati brašno. Stavit ću i 2 supene kašike šećera. Dodati jedno jaje, jedno belance i za kraj narendati koricu od jednog limuna. Limun uvek da neku svežinu testu. Ostavit ću testo da odmori 30 minuta. Potom ćemo testo prebaciti na radnu površinu i još malo ga premesiti. Potom testo podelite na 8 ili na 10 delova. Od svakog dela oblikujte malu lopticu. Inače, za pripremu ovog peciva neće vam biti potrebna oklakija. Evo, dobili smo 10 približno jednakih loptica. Tepsiju gde ćemo peći pecivo premažite sa margarinom i pospite sa brašnom. Svaku lopticu rastanjite rukom i napravite ovako malo udubljenje. Lopticu možete puniti sa euro kremom ili sa pekmezom. Kada je napunite, zatvorite je sa svih strana, ovako fino ulepite testo da nam ne bi iscureo fil. Evo, još malo je oblikujete i stavite u pripremljen pleh. Pripremljene loptice ostavit ćemo da odmore još 30 minuta. Posle 30 minuta pecivo premažite sa ulupanim žumancetom. Pa pecite u zagrejanoj rerni na 180 stepeni od 25 do 30 minuta. Eto toliko, dragi moji, za danas od mene. Ja odoh pošteno da se zasladim. Nadam se da vam se dopao ovaj recept za fantastično punjeno slatko pecivo. Isprobajte ga, a mi se vidimo i čujemo nekom sledećom prilikom. Voli vas Jeca. Ćao!